sad si gotovo. Gde, gde si? Pa moguće ovo, ljudi? Pa gde je žena? Pa gledaj oko sebe, žena. Ovo i nije tako loše. Dica, pa viš da puca na tebe. Pa ne znam odakle je. Vidim te, vidim te. A nije si, evo. E, sad si gotova. 6-5, tako. E, Dica. 7-4, znači. Di tu? U glavu. Imala je taktiku, ja sam srcem išla. Eto, to. Tako ti je to kad ideš srcem, ubiju te.